meni najveća njiva 90 hektara, Selište, Rakovice, gore najbolje. Uzimam i nije mogao da ostavi tu njivu 90, nego daje mi 60 vara. Ajde sad to objasni. Ja sam rekao na Jelče. Ja sam s njom vodio 5 godine parnicu. I dobio sam. Ja sam ekonomista po profesiju, pre 35 godina sam zapisao ekonomsku fakultetu, čiju sam ja poljoprivrednik. I ovo. I sad ću, to nam 7.000 metara mi uzima prvu klasu, ona me faktički ekonomski ugrožava i vraća te unazad. A sve mi je prva zemlja. Među prvi, mene ta zemlja je školovala. Nisam ni kredit uzimao.